Mislim, ono C vitamin, pa tableta da sisaš. Ove nisu lepe. Nijedna njihova nisu lepe. Je li bolje? Ne mogu, limun sam sinoć pio pri kraju. Je li bolje? Nema to, pa to je tako od početka i to je to. Nemoj se naslanjati, pa to prašnje, ovo je sve. Jel. Nije njemu to faza. Onako kad je tebi loše, pa hoćeš iš doma, pa je meni loše, pa ja hoću iš doma, nego nije mu dobro. Ne da je njemu loš dan, da se nije, da nije pojao doručak i da umjesto 4 hrenovke dobio 3. Pa sad ono što je doma, nije dobro psihički. Da je baš sam dodošla prije da ga gledam ovako. Mislim, za njegov... Kako se ponaša sve? Nije mu ovo, on bi sad preskočio ovaj zid da mu. Sad, da njemu neko da garanciju da će on otići ako preskoči ovaj zid, on bi to napravio. On je učak i htio kroz vrata otići ovaj. Da se dijelio u ljekovi. Jer je bilo prazno jedno vrijeme, kad je ona sura bila. On je krenuo, ali je taman došao na njegov vrat. A naći ću nisam. Pa je samo čuti smiješta. Pa šuti, planira, gleda, a niko Stefan, ja idem do njega. Ja sam imala žestoku svađu ovog jutra. S meni su došli? Za mlijeko. Zato što je uzeo mlijeko od Dalile i rekao je idi po mlijeko, ja sam rekla neću, ne mogu, pazim džezvu i ove dve šolje, znači časine. On kaže, izvoli i ovako, pom, čašu ispom, izvoli. Kome ti si retar? Ti ćeš mene da zoveš retarku. I ja kako sam skuvala kafu, vidim nema ga i ja ga vidim u jednom trenutku, meni donosi cigare i kaže, sad ti čuvaj svoje cigare. Ja rekao, dobro, nema problema. Ja rekao, evo ti ovdje kafa i ono zima, čekaj, je li ovo tvoja kafa? Ti si mi skuvala, rekao da. Sam glasno, malo neću. Je li ovo tvoja kafa, si ti skuvala? Izvoli, bam, baca šolju, ovako, fljus kafu. Pa nije vam ovako, majke. I ja otišla sama, sedim kod hotela i on kao, ti ćeš mene tako da zoveš, ti ovo, ti ono. Rekao, ajde skloni se, ne želim da pričam, ne možeš ti ako meni se obraćaš. Rekao, onda se skloni, ajde. Vi ćete posvađeni još 7,5 minuta. Da. Ma daj, ajde opusti. Doma nije doma. Ideš s nama tamo? Ovdje psuje histerija, neću kod Aleksandra. A? Neću, s Aleksandrom. Razočaramo ovim nogu. Zašto? Ponašam. Neću. A u kurac više sve ovo, majko mila. Sve mi je. Znači ne mogu da gledam više. Šta se dešava? A tek smo počeli. A tek. Znači, ovo ti je bio samo uvod. I još je uvod, draga. Još je uvod. Veliki meni. Živa bila pa videla. On će da baca nešto što sam ja napravila i ja. A ja nisam imala lošu namjeru kad sam rekla idi ti, znači. Znam, najviše mi zbog njega, ja mogu da skuvam sebi nes sa ovoliko vode i da meni bude top, a znam da i stavim šećer i meni je top, a znam zbog njega. Razumeš da ne pije, da ne uzima šećer, pa ajde bar, razumeš. Koliko sam ja jučer šećera pojela ako nikad pojela? Znaš kako ćemo se misliti deblja? A, to sad misliš, do nove godine će biti tako. Posta gladova djeva. To ti nije do hrane, do mike, svega. Ne moš. Ma ne ide. Vidjet ćeš. Alec! Aj kad završiš, može metla. Kad završiš, može metla. Dobro. Evo bolje. Na džepu u dva godina. Moram pošli.
sata se zaboravila. Ono, od dva do četiri, pa ko zna što će bude, nešto ćemo sigurno gledati. Pa da. Možda nastavak, kod učin. Ne, da. A mlad, a star.